Ma jesi ti siguran, stari, da je taj biznis s tim balonima dobar? Pa kak ne bi bil siguran, koma? Pa kaj ti misliš da ja muljam? Pa nisam ti ja koma. Čuj, a zarada? 50-50. 50.000 po glavi! Koji si ti balalaš? 50-50 u postotku, koma, u postotku, ne u kešu, razmeš? Nego čuj, stari, jesi ti baš siguran da bi bilo dosta tih krštenja, svadbi, čestitki, ha? Da uvalimo te naše balone. Kaj ne bi bil siguran? Čuj, vrebali bomo parove na svadbama, pa bomo išli u crkve, pa na krstitke, pa na sprovode. Kam? Sorry, sprovodi otpadaju, da. Računaj. Da. 2 glave balona puta 5 kuna. 5 kuna? Puta 10 komada mesečno. 10 komada mesečno. Stari, to ti je 100.000 kuna. Si vidjel koja je to lova, koma? Čovječe, pa ja takvu lovu nisam u životu vidjel. A tu nekaj ne štima. To je malo puno love, a? Pa kaj gombaš, love nikad ni puno. Nekaj ne štima. Daj izračunaj još jedan put. Daj. Evo, molim, puta 10, pišem 0, pamtim 1, to je ipak 10.000 kuna. Grofe! Bok. Ajde, Grofe, lijepo sjedi i pomozi prijateljima puhat balone. Šta je ovo, neka terapija, a? Je terapija za pluća. Pa di ste našli to u kafiću, plašit ljude? Ne, tako, Grofe, zaradit ćemo brdo love. Kužiš, 10.000 kuna. Ajde. Sam se ti zezaj. Baloni su naša budućnost, moj Grofe. Čija budućnost? Naša. Ja sam to znal prije, već bi odavno bil bogataš. Samo se vi zabavljajte, ja imam pametnijeg posla. A kaj delaš? Nije bitno, vi onako ne bi razumjeli. Ja poslujem s odraslim ljudima. Ej, Grofe, evo sad je neparan broj, to je baksus bogat. Evo, je li sad okej? Čuj, Grofe, ove balone trebalo bi nekome plasirat, ha? Znači vi hoćete reći da ih pušete bez veze? Ma kaj bi ih puhali bez veze? Kaj bi ih puhali bez veze? Naime, ti imaš puno prijateljov. A puno prijatelja ima puno rođendana, jel da? Tako je. Pa smo mislili da nas možda malo poguraš. Tko znaš da smo friški u poslu? Znam. I, kaj si odlučil? Pa pogurat ću vas, ali kad bude jak vjetar, pa da vi skupa sa svojim balonima odletite u nebo. Izvolite, gospođo Sofija. Sad samo... Molim vas. Možete sjesti. O, hvala. Hvala lijepo. Šampanjac. Da. Biće u redu. Da. Dobro je, Ferdo, zadovoljna sam. Pa vjerujte mi, gospođo Sofija, ako ja išta znam, onda znam kako zadovoljiti tako lijepu damu poput vas. Lijepo je to čuti. Dakle, dogovorili smo se kao moj vozač. Na raspolaganju si mi svaki dan. Da, svaki dan, svaku noć, svako poslijepodne, svakoga trena, vjerujte mi. Da, meni je čast da budem vaš pokorni sluga. Dobro. Ja se nadam da ćemo se dobro slagati, jer znaš, Ferdo, ti si moj 9. vozač. 9. 9. Znate kako se kaže? 9. sreća. Nadamo se. Ako smijem samo priupitati, gospođo Sofija, što je bilo s ovima prije? Neki su bili loši vozači. Jedan je predobro izgledao, pa je moj muž bio ljubomoran, jednom je žena bila ljubomorna i tako. Da, to su muškarci, žene, uvijek neke gluposti, neki problemi, ali sa mnom možete biti 100% sigurni po tom pitanju. Ja nemam ni muža, ni ženu. A neki su se žalili da previše zahtijevam. A sad zavisi što ste tražili. Ja tražim da se moj vozač meni potpuno prilagodi. Znači, kad radiš za mene, ti si moj. Ne zanima me tvoja žena, obitelj, rođendani, djeca, ništa. Samo ja. Tako je, samo vi, ko bi drugi. To sam htjela čuti.
Evo, gospođo Sofija, u to ime... Hvala, Ferdo. Tu je 2 soma balona. Kaj, ako jedan pukne, Onda bo imali soma i 999, kaj? to je nesretan broj, neparni broj, baksus. Ne, ubil bušene. Onda bomo jednog zbušili, imali bomo soma 998, može? Aha. A čuj, ako bu platiti te zbušene balone? Kako? Niko, to bomo stavili na popis za otpis i to je rizik posla, kaj ne? Čuj, stari, ako si ti probušil balone, zakaj bi ja platil? Gle, to bo išlo od moje polovice, gle, sam nemoj me više davit. Svi smo zdravi, ajde, minutorima, ajde, nemoj više. Okej, to je okej. Da vas nema, stvarno bi vas trebalo izmisliti. A ko je ona ženska sa Ferdom? Ja nemam pojma. Si kužil kak se pravi danas ne vidi, a? Ne brini, stari, mi imamo svoj biznis, svoje balone. Šta je, iznajmio si žensku da se prešetavaš ovdje? Koliko je plaćaš? Prijatelju, ona plaća meni. I onda će mi neko reći da današnje žene nisu čudne. Onda, kak je bilo pričaj? Okej, što si očekivala? Kaj je bilo, tata, ostao si bez benzina, krivo si parkirao, ugasio ti se auto, kaj? Ništa od toga, ništa. Ugrebu si auto. Ma, gledaj, Sanjica, da se ne mučiš, evo, imam krasnu vijest za tebe. Tata je dobio posao. Stvarno? Čestitam, tata, super. Da. A ništa. Onda, pričajmo kakva je ta ženska. Pa ono, šta ti, velim sad, naprlitana, ušminkana, skockana, zbegecana. Da, i nosi samo ove najbolje marke na koje je patila tvoja mama, ne? Onda morala kupovat lažnjake. Ja, tata, kak se zove? Mislim, možda je znam iz novina. Sofija Frajt. Molim? Sofija Frajt. Šta je? Tata, odmah da je otkazili čovjeka kao suho zlato. Čekaj malo, mislim, poznaješ je? Ma ne poznajem je, ali to je dekanova 3. žena. Tata, molim te, ovo ne smiješ zaribat dok ja ne položim obiteljsko. Pa dobro sad, mislim, ja trudit ću se, to budi bez brige, Sanjice, ali sad ne mogu ništa obećati, ne, s obzirom na činjenicu da me u zadnje vrijeme žene napuštaju, ja ne vjerujem ništa garantirat. Gle, tata, samo ono, vozi gdje god treba, kimaj glavom, smješkaj se, budi ultra ljubazan. Da, tu i tamo me spomeni, čisto da zna da postojim. Tata, moram ti reći, njen muž ti je jako, jako ljubomoran. A vidiš, onda imamo nešto zajedničko i ja sam. Tata, molim te, ne smiješ zaribati, moja sudbina u tvojim rukama. Ništa ti ne brini, Sanjice, ja ti garantiram, sve će biti u redu. Zašto smo ovdje? Tražili ste da popijemo kavu? Prvo, nisam htjela popiti kavu u štali, a drugo, ovo je najodvratnija kava koju sam ikad pila. Moja ima vrhnje. Čuj, Ferdo, imamo problem. Kakav problem? Ja sam zahtijevala da mi se prilagodiš. Gospođo Sofija, ja sam u potpunosti prilagođen, vjerujte mi. Ja razmišljam kao vi, još malo ja ću izgledati kao vi. A što je bilo ono jučer? Šta? Smijali ste se mojim prijateljicama, vi i vaši prijatelji, preokretali ste očima pred mojim vizažistom, a iskreno niste baš bili preljubazni ni prema kraljici. A kraljica je mačka. Mačka? Pa što ako je mačka? Pa nije to obična mačka s ceste. I malo je pod stresom. Ja bih vas molila malo više razumijevanja za nju. Dobro, sad. Čuj, Ferdo, ja sam za otvoreni razgovor. Ako ima nekih problema, možemo razgovarati. Ne želim nikakvo snebivanje meni iza leđa. U svakom slučaju, gospođo Sofija, ja sam za otvoreni razgovor. Znate, inače moja kćer studira pravo. I sad... Hej, rekli smo na početku. Ne zanimaju me nikakve vaše privatne stvari. Sanja nije stvar, to mi je kćer. Ne zanimaju me ni vaše privatne kćeri. A mislio sam samo da spomenete tamo. Ja ovdje nemam zraka. Užasno je zagušljivo. Je li bila ovdje ikad neka inspekcija? Kakva inspekcija? Poslat ću ja moju prijateljicu inspektoricu. Dajte, nemojte slati inspektor, pa ovo je, gospođo Sofija, jedino mjesto u kojem ja, mislim, razumijete, nemojte mi dirat svetinju, molim. Ovo ide na vaš račun, a platit ćete liječenje svih bolesti koje sam ovdje možda pokupila. Doviđenja. Gospođo Sofija. Cviće moje. Lili! Cviće moje. Daj, please, daj mi pomogni, viš da mi Ma balete ne ovi baloni. nosi mi to u kuću, Jure. A kaj da delam? Kaj da ih vani ostavim pa da mi ih klinci pokradu, si luda? Ma ne mogu više hodat po kući, dobila sam tikove od ovog pucanja.
Kaj, su neki popucali, kaj? Pa jesu neki, kako nisu? Vragu, pluća mi se raspadaju od ovih balona. Misliš da je to lak posao, ha? Ma slušaj, ste ti koma malo previše infišali u te balone, a? Ajde mi malo, ruši mi moje snove, jel da? Jure. Ruši, pa daj mi jedanput budi malo podrška za Boga miloga. Jure, Kaj? vjerujem ti ja i u Hare Krišnu, ali ne mogu živjeti od toga. Pa pogledaj kako su mi usta. Pogledaj kako su mi usta od puhanja ovih balona. Jučer sam jel hamburger, niš nisam osjetio. Što si ja? Hamburger. Hamburger si je. A moj fažol stoji u frižideru, jel? Ma kome ja kuvan, Jure? Kome? Pa sutra ću ga jesti, Lili, sutra obećavam ti. Kaj me mučiš s grahom? I hoćeš da znaš. A što Ferdo? Ferdo ima fobiju od balona, jel? Boji se zaradi pare? Ferdo je postao privatni šofer dekanove žene. Dikanove? Dekanove! Dekanove žene, a? A kako je naša posao, a? Ha, nemam pojma. Plaća je dobra, dekanica dobra, samo je vozika gradom gore, dole. To su mi najdraže te koje se boje tramvaja, Jure, slušaj Jure, a što ne bi ti našao takav posao, a? Pa kaj ovo nije dobar posao? Pa pogledaj. Ovo posao? Da. Kada je u Živinu, u cirkusu. Slušaj, vidjet ćeš ti kad će Jura plivati u novcu. A reke li grof da mu nas malo pogurao? Jel? Nisam ni znao da su ovi baloni tak traženi, znaš? Jel? A jeste li ti koma možda čuli za pumpe za balone, a? Ne trebaju nam. Treba se vidjeti razlika. Treba se osjetiti muka naših pluća. Je? I glupost? Čovječe, kaj si se tak zmračil? Ma kaj bi se zmračil, koma, pa celu noć nisam oka sklopio, kaj ti? I ti? Ti, Bog sam, vidiš, i ja sam cijelu noć broj te proklete balone, sve mi se zmešalo, oni crveni, žuti, zeleni, pa oni dugački, znaš. Budalo je jedna, nisam brojal nikakve balone. Razmišljao sam o tome kak neki ljudi u životu imaju sreću, a ja nemam. Vidiš, ja, na primjer, imam sreću, radim za grofa, a ovo s balonima je došlo ovaj... O, Ferda, ima kaj novog? Ništa me nemoj pitat, koma, ništa me nemoj pitat. Kaj, imaš pauzu? Ma, daj, molim te, poludjet ću od te žene. Mislim, ona nije normalna. Jura, ona nije normalna, znaš ti. Ona je mene nazvala u 4:30 ujutro da nek idem na zelenu tržnicu i da tamo, jer ona treba nekakvo šugavo cvijeće koje dolazi iz Nizozemske, ne? I onda sam na kraju još ispal budala. Kao ja ne znam koja je razlika između tulipana i mačuhice. I? Pa niške, onda sam je otpevao frizerki, ne? Bila je ljuta zbog tog cvijeća i ništa, morao sam tam kraj nje stajati i slušati te tračeve. Onda nije bila zadovoljna s frizurom, pa sam je vozil drugoj frizerki, ne? I tam sam isto stajal i slušal tračeve. I kaj vele? Ko kaj veli? Pa tračevi. Ma tračevi, pa nisam niš zapamtio, kaj znam. Šteta. Da. I kaj ima dalje? Pa ništa, onda sam išao još na placi i pokupoval sam cijeli dolac. Onda je s kolegicom otišla na kavu, ne? A ja sam sjedio u autu. Stari moj, nije ti lako bit bogataški sluga. Dečki moji, izgleda da je moj grof još najbolji gazda. Znaš, nikad više u životu ne bom niš protiv njega rekel. A tu si gnjido, koma. Šta je ovo? Šta je ovo? A? A to je čarapa. Znam ja da je čarapa, pitam te, čija je to čarapa? A vidi, to je moja čarapica. Tvoja čarapica, jel? A šta tvoja čarapica radi u mojoj veš mašini s mojim bijelim vešom? Pazi, ja sam htjel oprati svoju čarapicu. Samo jednu, samo jednu. Druga ti ne smrdi, jel? Man, ne. Drugu čarapicu nisam našao, pa sam mislio, nek se bar jedna opere, ne? Uništio si mi odjeću, koma. Znaš ti koliko to košta? Znaš ti? Ne brini, grofe. Opet bo nekaj palo s kamiona. Pazi ti da tebe kamion ne udari, znaš. Ja bacim s kamiona. Čuj, koma. Ja? Daj ga pitaj za posao. Si lud, vubil bu me. S obzirom da si ti meni uništio robu, ja sam propucao sve balone u stanu. Ne, pozakaj! Bilo mi je dosadno i bio sam ljut. I nisam mogao podnijeti šilju da mi se ceri u facu. Ok, draga, ajde čujemo se.
Ferdo, miči to dupe smijese, pa koliko puta ti moram reći da mi se žuri? Oprosti, gospođo Sofija. Pogledaj, uko mi je nokat. Ne znam kaj ću sad. Pa dobro, nokti rastu, pa... Ha. Moram na manikuru. Ne moram valjda ovako hodat po gradu. Ajde, kaj čekaš? Da. I to je, dakle, Ferdin posao. Ferdo je makro. Ma ne, Ferdo je šofer. Ovakva ženska je stavila svoj život u Ferdine ruke. Ja moram intervenirati. A kaj se ti petljaš, kaj? Možda je ženska kamikaza, a? Kakva kamikaza? Žena je zmaj. Ma dečke, evo vidite, zbog ovakvih ženski, ja se nikad u ratu nisam žena, ne? Ste vidjeli sam kako se rabijatno ponašala prema našem Ferdi. Ma nema te love da se ja spetljam s ovakvom ženskom. Kaj radiš ti? Pravim se da jedem. Zašto se praviš da jedi ženu? Lol, cure. Ovi kolači su nuklearna fizika za sve ostale. Imaju najviše kalorija. A zašto onda nisi naručila salaticu? Htjela sam uživati s vama. Ti možda uživaš, ali meni je zlo kad vidim tvoj tanjur. Ti ni nemoj jesti. Dobila si koju kilicu, znaš? Angie. Vidim ja tebe, pokušavaš to sakriti, ali moje oko sokolo sve vidi. Muci. Mene baš briga. Meni su ovi kolači super i ja ću ih jesti. Onda jedi. Sad se pravi hrabra, a prije spavanja će napraviti 300-tinjak trbušnjaka i cijelu noć stenjati od bolova. Cure, moj tata konačno radi nešto dobro za mene. Kaj? Ma da, vozi dekanovu ženu. Di je vozi? Pa ne znam, gdje god treba. Vozi dekanovu ženu? Baš ću se raspitat da mi dekan ima ženu, pa da isto uvalimo tvom starom. Ček, ne razumijem. Kak ju voza? Ono, spava s njom, pokazuje prijateljima, obećaj brak i onda nestane bez traga i glasa. Priča mog života. Ne vozi je, znaš ono, u autu. S takvim autom. Treba je mogla 100 puta završiti vozački. Mislim, nije da se nema. Da, ima dekan para. Čekaj, ako tvoj tata izvodi milijunašicu, ti bi napokon mogla dati ovaj mjesec i za stanarinu. Sanja moja draga, ja više ne znam kako ću ja izdržati s tom ženom. Šta je sad? Ma daj, molim te, mislim. Sam mislio da je tvoja mama vještica, ne? Ali ova je gora od pepeljugine mačehe. Tata, ja sam te molila da ne zaribaš. Ma ne, dušo draga, nisam ja ništa zaribao, ali mislim, ova me maltretira, ja to više ne mogu izdržati, ne? Luđakinja me toliko maltretira, zove me, mislim, cijele noći me naziva, ima neke nebulozne zahtjeve. Tata, ajde, molim te, izdržiš samo malo zbog mene. Ma ne, izdržat ću ja to sve skup. Samo sam ti htio reći, znaš, mislim, ono, fakat mi nije lako, ne? A što se mene tiče, mogla bi se ona voziti na metli. Znam. Tata, kad smo već kod znanja, ti bi trebao znati još nešto. Reci. Znaš, cure su sad saznale da radiš, pa bi mi trebao dati lovu za stanarinu. Ha, gledaj, Sanja, mislim, trenutno sad ja to nemam. Da. Reci malo, nek se strpe. Ne, tata, to im cijelo vrijeme govorim, ali znaš njih dvije, ne razumiju one kako je to moguće da ti sad servisiraš nekakvu bogatašicu i nemaš love. Da bar servisiram, ne? Njoj ne bi pomogla ni generalka. Gledaj, Sanja, molim te, reci curama nek se malo strpe. Pazi, nisam još dobio plaću, ali evo, bit će svakog časa. Tata, znam da nije bajno, ali molim te, izmisli od neku tu lovu. I daj, molim te, evo, strpi se još malo dok ne dam taj ispit. Da, jesi rekao za mene? Jesam, da, pa jesam. Znaš da jesam. Ti si najbolji. Bog Jura. Bog Ferdinand. Šta mu je? Koma je koma. Potrošili je sav zrak iz pluća. Zašto to ne zoveš hitnu? A kaj mu zval hitnu? Pa niš mu nije, pa to mu se jučer 2 put dogodilo. Vi ste obojica ludi, nego daj reci mi kak napreduje posao. Kak ide? Posel, kak ide? Kak bi išao posel? Jučer sam prodaval balone ispred dječjeg igrališta, pa je došla neka baba, počela je vikat pedofil! Da. A sutra idem na sajam u Sesvete. A, ništa. Kaj da ti velim, nemoj posustat. Kaj? Samo
To mi ti veliš. Ti ke voziš bijesni auto, ti mi to govoriš. Da, sa bijesnom ženom. Da. A ja stojim na suncu, na vjetru, na kiši. Znaš kaj, ti boš me još rasplakal tako da boš morao platiti rundu, ne? Znaš kaj, sad nešto me kopka cijelo vrijeme. Čini mi se kao da sam nešto zaboravio, znaš, ali ne znam šta. Vidiš. To mi neći, da. Pa kaj smo si nabavili i rokovnik, pravi biznismeni. A ne, znaš, problem je u tome što ja sve zapišem, Jura, ne. Ali onda zaboravim to što sam zapisao. A zakaj mene zaposliš? Naprimjer, ko sekretaricu? Ne, šampanjac. Koji šampanjac? Pa pijem pivu, pa neću ja ta fancy pića pit. Ma ne, šampanjac trebam za frajticu, ubiće me, ide na krstarenje. Ma nemoj. Ma da. Starika ide s njom. Pa ne vozim ja brod. Pa znam da ne voziš, ali si sluga. Daj mi reci, jesi ga vidjel kak je veliki, koliko metara ima? Jura, 20 i nešto metara. Sve ima, bazen, teretana, kapetan, kuhar, mali od palube, ima satelitsku, ima onaj surround sistem, ležaljke, kokteli, malo kavijara, ne. Ništa, idem, moram nabaviti taj šampanjac. Pazi, ako joj to ne nabavim, mene će mazati na one svoje male kanapejčiće. Imam ideju. Možda je malo sranje, ali kaj misliš da mi ove naše balone uvaljamo na brod? Da ga malo okitimo, stari. Ne, Jura, ne, pa ja se ne usudim se frajticu ni nazvat. Sorry, stari, sorry, ali nemoj se ljuti, drugi. Ej, senilko, dodaj mi pivu. Grof, ja sam. O, ti si žigolo! Hajde, sjedi. Šta trebaš? Kak znaš da neke trebam, ha? Pa vidim da si se usukao ko sarajevska Drina. Grof, pazi, jedino ti me možeš spasiti. A, znam, Lady Di, problemi s njom, nešto, a? Točno, da. Samo reci, kod mene u stanu ili kod nje? Ne, na jahti. Na jahti, da. Ko bi rekao da će uvoz krstarenje neko, a? Čekaj, o čemu sad to pričaš, Grof? Trebam šampanjac. A kako se zove? A, Sofija, rekao sam ti. Pa ne to, nego kako se zove šampanjac? A to, samo čas, da vidim. Vidi, pa ti si pravi menadžer za potencijalne ljude. Misliš ljudske potencijale? Ne, ti bogataši su ti potencijalni ljudi. Da, imaš pravo. A evo ga, trebam Don Perignon. Zaboravi. Ha? Zaboravi. Čekaj, kak da zaboravim? Pa sve i da hoću, ne mogu ja to zaboraviti. Piše mi tu lijepo, evo, trebam 2 kutije Don Perignon. Ma da piše Don Juan de Marco, zaboravi, zdravo. A Grof, pa nemoj tako sa mnom razgovara, pa ja znam, tebi je to samo okrenuti nekoliko brojeva, ne? A meni, ako ne bude šampanjca, ja ću biti tamo na jahti hrana za morske pse. Daj, pomozi, molim ti. Joj, što volim kad me ljudi mole. Idi sad, idi. Pa onda je dobro, hoćeš mi pomoći? Ma sredit ćemo nešto, još sad mora vidjeti koga ću zvat. Ja računam na tebe. A ja na Digitron. Da. Oprosti. Halo. Da, ja sam. Ja sam moram u Vinkovce po ženu. Muž je izbacio iz stana. Tako, golu. Kako? Pa, da. Da, samo mi recite gdje da ja sad nađem žensku odjeću. Da, Dženja. Grof, jel imaš možda negdje u ormaru kakvu žensku odjeću? Ha? Pa imam, ali ne vole ti sve žene u gumu, lasteks i to, znaš. Daj, molim te, ti stvarno uživaš mučiti ljude, jel? Cure, bok. O, dobar dan, rešpečeni bogatašu. Kaže se novo pečeni, tuko jedna. Dobro, nije to baš tak, nego, cure, imam veliki problem. A ne, mi imamo problem. Trebamo platiti stanarinu, Sanja nije dala ni kune. Dobro, pusti sad to, cure. Pod hitno trebam žensku odjeću, ha? Kaj se vi oblačite u žensko? Viki, trebam žensku odjeću, znaš, jer nema sad vremena o tome raspravljati. Ja ne dam svoju robu. Ni ja. A dobro, onda uzet ću Sanje. Sanje nema doma, ne možete uzimati njenu robu, to je krađa, zvaću policiju. Ima tu uopće nešto normalno za obući, ili je preusko, ili je prekratko, ili je preprozirno, mislim, ha? Ukradenom konju ne gleda se u zube.
Inače, nek Sanja donese za stanarinu, inače letimo iz stana. Dobro, platit će, Anđo, platit će. No, sad me pustite. A gaće valjda ima. Pa dobro, ljudi, šta je sad? Šta je? Šta je to? Šta, kaj? Pa slavimo tvoj rođendan, kaj ovo? Daj, molim te, mislim, to je super. Ne samo danas, meni nije rođendan. Je, stari, je. Danas si se ponovo rodio, znaš? Kad sam vidio kako auto izgleda, ja sam mislio nije niko preživio. No, a gledaj ga sad, ko nov ti bola. A kako je gospođa reagirala na auto? Pa nije, ona je u bolnici skroz zavezana. Ko je zavezu? Ma daj, nije pravo. Znaš ti, počela je tamo urlikat nešto kad je vidjela auto, skroz je skrenula. Onda je došla hitna i odvela je. A ona gola, šta je s njom? Ma, ona je doma kod muža. Kaj? Opet živim. To se zove ljubav. Ma kakva ljubav, komak. To se zove para, lova. Tip nije normalan. Prvo ju je golu izbacio na ulicu i kad sam ja došao po nju, znaš ti, počeo pucati po nama. Kaj s pravim mecima? A nego s kakvima? Ja to mogu razmeti. Sve ti imaš sledne. Da. Pa čovjek mu je ukrao ženu, bogati golu. Kad je počel pucat po nama, to je bio taj trenutak kad sam ja normalno sletil s ceste. Jesam ti, to je strašno. Kakve ti ne bi, ne? Evo, slušaj, stari, ja sam nabavio šampanjac. Ma pusti sad, šampanjac, grof. Ma pustit ću ja, ali neće pustit onaj kome sam dužan. Mislim, šta ću ja sad s tim šampanjcem? Samo ga ti plati pa radi, šta god hoćeš. Pa znam, a velim ti, ja nemam love, otkud? Izgleda da ti je ipak suđeno da brzo umreš.